Evo, nema problema. Ja sam najavio našeg gosta, Vaska Gromkova. Vasko je dugogodišnji doajen bugarske scene, neću da reći samo bugarske, jer kada je promocija u pitanju, on je puno toga uradio i za one sastave izvođače koji su delovali u regionu. Jedne godine je zajedno sa mnom, s mojom malenkošću, bio i deo žirija Zaječarske trijade. Inače, u Bugarskoj ga svi jako dobro znaju, poznaju, on je takođe veliki srpski prijatelj, zna i odlično srpski jezik. Tako da ćemo ovu njegovu promociju, njegove dve knjige, lako uraditi na našem maternjem jeziku. Vasko, kao prvo, dobrodošao u Beograd. Veoma me drago što ćeš ti ovde predstaviti publici tvoje dve knjige i pored toga prikazati šta kao DJ ti zapravo radiš. A na samom početku, evo, ja sam rekao da si ti između ostalog i DJ, takođe novinar, takođe promoter. Nisu ti strani mediji kao što su radio, televizija, imaš puno veoma dugačak staž, veoma dugačku karijeru. Muzička scena u Bugarskoj bez tebe nije toliko zamisliva. Ali evo, samo na samom početku da krenemo od ovoga što je na neki način najvažnije, a ovo što u samoj Bugarskoj predstavlja takođe neku vrstu, možemo reći, bestsellera, to su tvoje dve knjige. Pa da nešto kažeš o njima, ti se tu pišeš u nekakvo iskustvo vezano za neku uslovrečenu prošlost, ideš od jednog starijeg perioda ka novijem, u prvoj kategoriji 80. godine, na neki način to predstavlja kombinaciju historiografije, kronologije, kombinacije sa bugarskom regionom i svima svojom ostalom zanimljivo što je vezano za muzičku kulturu. Pa evo, ja sam pravio možda suviše dugačak uvod, a ti ćeš reći više o tome. Samo jedan aplauz za Vaska Gromkova. Hvala Bane, dobro večer svima. Za mene je velika čas da sam ovdje i da startujemo indirekt sa ovom promociju. Kad smo pre nekoliko godina pričali sa Bane, ja sam mu rekao da je to jedna moja životna želja možda, da dođem u Beograd i da puštim bar jednu pesmu kao DJ. Evo, ove večeri to će da mi se ostvari. Puno vam hvala. Rođen sam u jedan mali grad u blizini srpske granice, do Zaječara. Pa još od mali sam slušao samo vaše radio stanice, gledao vašu televiziju i... Da, tako. To piše u mojih knjiga. Oni su na bugarski, ali ja ću vam ispričati šta piše. Ovaj vaš titul, socijalizam, je bio neki dobri socijalizam, ne kao naš socijalizam. Pa mi smo ubacivali ploče kod vas. U ove knjige piše kako smo skidali muziku sa 202, kako smo iz ovo produkciju Jugotona, ne znam da li je bila legalna ili legalna... Legalna. A legalna je bila. 80-ih. Legalna. Ne znam, ali sve svetske zvezde koje su objavili albume su bili kod vas negde 2-3 nedelje kasnije. Pa to je bilo srednje 80-ih i krenula jedna periodika tačnog izlaženja u svetu i izlaženja licenskog programa kod nas, tu je naročito prednjačio Jugoton s tim nekim najnovijim izdanjima i to je bio neki period od 85. do 88. 9. kad je to funkcionisalo u skladu sa izlaskom u svetu, znači nekom sličnom intervalu. E, kod nas nije bilo tako. Nije imalo gde da nabavimo muziku, imalo je... Ne znam da li je DJ kultura u Srbiji, bivše Jugoslavije, bio kao u nas. Kod nas to je sve počelo negde 78. godine, kada je izašao onaj film Groznica subotnje večeri. Da, i negde od 1980. godine ovo je postala profesija, DJ. Kad sam pričao sa mnogi ljudi iz Srbije, Makedonije i Balkanima, nigde još nije objavena takva knjiga, tako su mi... Da je neki DJ objavio isto. Da. U te knjige, jedna je za 80-ih godina, druga za 90-ih, treća će da bude za 21. vek, ali to može kasnije. Nije samo DJ uključen u te knjige. To je moj iskustvo sa prvih bugarskih bendova.
sa različitih programa u kojoj smo mi kao DJ, kao MC, pošto u 80-ih godina DJ su govorili među pesmama. Kada završi jedna pesma, mi objavimo to, pa onda sljedeća, ne znam da li kod vas su ostali takvi DJ, old school DJ. Želimir Altar Čičak u Bosni i Hercegovini. Još i? On je ostao da i dalje radi. A u Srbiji? Motli kada radi kao DJ, uglavnom više ne radi. I kod nas je mnogo malo, negde maksimum 10 ljudi su ostali, ali skupljamo se svako leto i radimo jedan DJ Retro Fest. Puštamo muziku 80-ih, 90-ih, pričamo tako i je sve lepo, dođu ljudi iz inostranstva, slikaju se, koji nisu se vidjeli 20-30 godina i ta DJ kultura još nastaje. Stvari su se promenili su se vremena, sad se sluša samo tups po klubovima, neki haos i to je sve. Onaj romantični period 80-ih je nestao, 90-ih su bili mračni i kod nas i kod vas, znamo. Pa u ovu drugu knjigu ja sam opisao vremenima Jugoembargo, pa kako smo, kako se sve to dešavalo i kod nas i kod vas, to je logično. Bio sam blizu do Srbije, pratio sam gitarijadu još od davne, 78. godine, kada smo kao klinac, moji roditelji, tada je Galija pobedila, mislim. Galija je tako, 78. I godine kasnije, kad sam postao muzički novinar, tako smo se upoznali sa Bane, sam pratio gitarijadu i evo, bili smo stručni žiri i sada smo ovde, u Atom Akademiji, to je neki san, ne znam šta da kažem. Kaži mi... Rasko, evo možeš da praviš, dotaziš znamo neke detalje u knjizi, knjiga ima taj neku romaneksnu dimenziju, priča o nekim starijim vremenima. Evo, kaži mi, na tebe je dosta uticala današnja jugoslovenska muzička scena. Nešto godina, 90-ih, kažeš samo da ste puno slušali muziku od Davide, koji sastav izbeđača su na tebe ostaviti puno utiska traga? U Bugarskoj ima dva grada gde se sluša ex-jugo rock muzika i to stvarno se sluša i se zna na pamet. To su Vidin i Kjustendio. Nek tako se... Da. Kjustendio, tako mi kažu. Da. I ja još tamo radim ex-jugo pop and rock kao DJ. I ima večeri gde dođu 100-150 ljudi i svi pevaju kao na rock koncert. Ruke gore i tako pevaju, ali to su ljudi 40-50 plus u taj granici. I stari igra. I svi još znaju ovu muziku, ali u Sofiji i u Varna, veći gradu ima, ako Čorba ide da iznese koncert, neće da prodaje 50 karta, primjerno. A u Sofiji su popularni dva sastava, jedan nije srpski, jedan je bosanski, to su Dubioza i drugi su SAS. To su dva sastava koji pune, koji mogu da prodaju hiljade karti. Niko nije čuo za takvi imena kao što ja sam slušao kao klinac, to su bili Valjaga, Parni Valjak, Plavi orkestar, Zabranjeno kuće, sve te iz ex-jugo rock scene. I dosta su se promenili vremena. A vi ste me odgovorio, koji su specijalni ljudi tvoj ukus, na koji su bendovi tebi uticali, naroče, koje si ti volio prezirao? Pa Ribli Čorba mi je bio prvi omiljeni band i kad sam se upoznao godine kasnije sa Bora i kad smo sredili jedan koncert u Vidinu, sad smo prijatelji, to je, znam svi tekstovi na pamet, pa je Bajaga isto i... Sve, a ja sam slušao sve, ja sam jedan muzički hamaleon kao David Bowie možda, pa slušao sam i Dennis i sva ta ex-jugo pop and rock, new wave, new primitivizam, on je bio, sve sam slušao, sve sam znao, pa to sam spomenuo i u knjige. Vasko, kažete mi jedna stvar, ovo me baš zanima, pretpostavljam i da će ovdje publiku auditorijumu to zanimati. Ti si puno komunicirao sa bugarskim bendovima, puno si komunicirao sa inostranim bendovima, puno si komunicirao sa ex-jugo bendovima.
na profesionalnom planu ili na privat, ali posebno na privatnom planu, s kime je lakše raditi ili teže raditi? Ko su veći fanatici za rad? Ko su veći profesionalci? S kime je bilo lakše, s kime teže? Ko je više kapirao šta treba da uredi u profesionalnom smislu, ko manje? Kakav ti je bio odnos sa srpskim i slovenskim bendovima, sa bugarskim i s onim sa zapada? Napravi tu neku paralelu, ako možeš. Pa ja sam bugarski i sada radim, skrenim oko 50 koncerta. Da, svaki petak imam koncert sa neki band. Ali, srpski su tako omiljeni. Ne kažem to pošto sam sada u Beograd, ali moje iskustvo je svezano sa gitarom. Kako je tamo sve bilo sređeno, ne mogu da se postavim. U nas u Bugarsku se smatra da je ex-jugo ili srpska scena, to je samo Ceca, Brena, Dragana, Mile Kipić i tako. Oni skupljaju po 10-15 hiljada ljudi kod nas. I niko nije čuo da ovde ima rock and roll. Kada je Bane predstavio jednu knjigu, malu knjižicu, pre 4 godina mislim, na gitarijadu, to je bio naručnik za bendove, ne znam da li ste vidjeli ovu knjigu. I ja sam je nosio po svi naši televiziji da pokažem ovu knjigu. I svi su se čudili kako je ovo moguće da se za klinci napiše takvu knjigu, kako se postaje rock muzičar. I ne mogu, vodim neku misiju, ali ne mogu da ih ubedim da je ovde rock'n'roll na svetski nivo. Rasko, radiš na nacionalnoj televiziji. Da. Imaš svoje emisije koje se bave rock'n'rollom. Pa to su independent, nezavisni muzičari. I kad sam čuo da Indirect je festival za nezavisne izvođače. Moja top lista je za bugarski nezavisni izvođači i to je sjajno. I tako sam rešio ove večeri kad prođu bendovi da puštam samo bugarsku muziku i to iz tih koji ne vrte radiostanciji, koji ne puštaju televiziji, koji su underground, ali su stvarno veoma jake, to su nezavisne i to mi je moja misija. Da pratim ovu nezavisnu scenu. Kaži mi, što se tiče koncerata u Bugarsku, znam da si uradio mnogo koncerata, mnogo festivala. Kako sada stoji situacija? Da li je moguće, da li je po tebi moguće napraviti jednu saradnju između Srbije ili ex-jugo scene, bugarske scene, rumunske scene, da li Balkan može ponovo da poveže muzika i da li misliš da iz mora ovog šljama može neki kvalitet da izađe? Da li kvalitet možemo da odvojimo? Da li možemo da prepoznamo kvalitet i da oni koji slušaju muziku prepoznaju kvalitet? Naravno da može. Ja sam to učinio prošle godine. U Sofiji sam organizovao jedan Serbian Punk Rock Attack, tako se zvao festival. Bili su četiri srpski bendove, jedan iz Negotin, jedan iz Knjaževac, jedan iz Niš, do 7, i iz Beograd su bili Bolesna Štenot. Kaži, molim te, ko je bio iz Negotina? Hurluh. I ko je bio iz Knjaževca? Audio Grabber, oni već ne postoje. Znači već ne postoje. Da. I kakav je bio koncert? Da bi sjajno je bilo, imao negde oko 700 ljudi. To je bilo dobro, pošto je bilo leto, u Sofiji nema mnogo ljudi letnih meseci. Dobro, ljudi su ih dobro prihvatili, znaš, jezik je nekako tako poznati kod nas i kvalitet bendova je veoma dobar. Pa, tako smo sarađivali, ali sve ide do platu. Ako bugarski bend dođe da svira u Beograd ili u Srbiji, to mu se ne isplati pošto je kod vas cena karta negde, tako sam čuo, euro i pol. Mislim da je u nekim malim... Da bude dva, ej. Da, okej. U malim mestima euro, da. Da. A to im se ne isplati da samo troškove da pokrije. Ako srpski band dođe u Bugarsku, to je lakše, pošto oni koštaju tako neki underground band, pa mislim, do 200 euro je okej da dođe. Ali, ako je taj band nepoznat,
kao što su ovih što ja ih radim, opet neće da prodam karte. I ostaje samo festival. Kako smo mi menili festival? Imali smo dva goda ugovor za saradnju Gitarijada i Silata na roka. To je jedan festival što ja radim sa najveće ženske rock zvezde bugarske scene, Milena Slavova se zove, Bane je poznaje. Pobednik Gitarijada je išao kod nas, a pobednik našeg festivala je išao na Gitarijada. Pa možemo tako da menjamo bendove. Ne samo pobednici, možemo 50-50 da su. Evo, prihvatam. A? Prihvatam. Vasko, evo, ti si iznad svega što imaš neki sentiment prema tim prošlim vremenima, ali si pre Vaskuna i moderna osoba i sve razumeš. Dakle, jako dobro razumeš i ovo novo vreme i ovaj novi način promocije koji je došao, dakle, promocije putem interneta. Već je moja malentost, mi smo pisali dve knjige, otvarno kažem, internet. Sjajne knjige. Koje govore upravo o tome, sad recimo i bugarski bendovi, novi sastavi, stariji sastavi, kako oni kapiraju ovo dolazak ovog novog vremena, kako kapiraju reklamiranje putem interneta, da li su svesni snage, potencijala svega toga, da li ne, kako su to znala sve stariji bendovi koji su bili poznati do postojanja istočnog bloka, koji bendovi su 10. godine i tako, kako je da li taj odnos u Bugarskoj? Tužno je da mladi bendovi u Bugarsku brzo gube motivaciju. Oni izdaje dva singla i album i dva videoklipa i sve to vide da nisu postali milioneri, neće da bude, i sve prestaje. Danas u Sofiji, to je najveliki grad u Bugarskoj, ima preko 250 underground rock'n'roll bendova. U tih 250 bendova sviraju maksimum oko 70 muzičara. Oni se menaju, znate kako je, da bi uradili neke pare, da imaju učešće. Basista svira u 7 sastava, da, tako i tako. I to nije okej, pošto nemaju autorsku muziku. Oni sviraju kavere i to se sve gubi. Kaži mi klubovi, da li su klubovi potpuno verzirani u kaverima u većoj meri? Da li postoji ustorečena među njima neka cenzura da ipak, znam za taj odnoska prava, kad su kaveri u pitanju, je u zapadnoj civilizaciji to mnogo oštrije nego ovde, znači ne može baš svako zasvira kavere svaki dan. Kod nas je haos, još je haos kod nas za te kavere, ali veliki hit kod nas su sada akustični projekti, Plakt i to maksimum sa 2 ili 3 izvođača, takvi brendovi, možda i kod vas je. Не знам, ефтини е тоа варијанта, компактнија и скоро сви клубови за живо музико су акустика. Сад едно питање, предпоставам да сви знамо одговор, али ето, ја би те питао и нисто да кажеш на нашим овде посматрачима. Улаз е Бугарска и Европска унија, ок, и знамо како е, сви се хвала, ето, Бугарска е најгора земја у Европска унија и са Румунијом, и то све знамо, така те приче, али мене се занима о културе. Da li je, usto rečeno, neka kultura koja nije mainstream, govorimo o muzičkoj kulturi, o rock kulturi, da li su, kad govorimo o rock muzici, bilo koji varijanti rock muzici, da li su tu bendovi, pogotovo ovi novi koji su dolazili, nastavili, snimali albumi, da li su nešto više dobili ili ne? Veću mogućnost sviranja po drugim gradovima, evropskim gradovima. Pa to ste vi pričali u ovih vašim dve knjiga, sve je zamenio kompjuter, skoro sve. I u starih bendova, i u novih. A što se tiče Europske unije, ja sam ti danas rekao na autobustanici, najzad sam stigao u Evropu. Vasko je rekao, pošto je rekao ovaj, stigao sam u Evropu i rekao, a šta je onda Bugarski, kaže, ne, mi smo orijeni. Tako je, u nas je to i čalka se zove, pop folk, baš turbo folk, a to je sve uništilo. Sve je uništilo. Uništilo je veći rock'n'roll i dance muziku i sve. Strašno je. Vasko, imao sam veliko zadovoljstvo i čast kad sam bio u Sofiji.
da tebe vidim i bio sam u klubu u kome ti radiš. Taj klub je delovao perfektno, organizacijalno, delovalo je sve perfektno, ta ulica je delovala perfektno, svi ti klubovi su delovali perfektno. Da li mi se to učinilo, ali vidio sam gde ti radiš i vidio sam koliko to moćno izgleda, stvarno i čestitam ti. To je top pozicija, da. To je top pozicija, a i kod nas nema mnogo Bugara u tih klubu. 90% su inostranci. I to je jedna pozitivna publika. Kad ja svaki četvrtak radim jedan novi trend TBT, Throwback Thursdays, to i VH1 lansira već godinu dana, kada ljudi puštaju stare fotografije, puštaju staru muziku i ja vrtim osnovno 80-ih, 90-ih, ali ne te komercijalne stvari kao Life is Life i tako dalje. Puštam neke indie, alternativ, new wave i u takve verzije da nisu tako popularni i inozemci, inozemci, šta pričam? Stranci, da, okej. Inozemci, da, okej. To dobro prihvataju i uvek je puno. Kaži mi, ko dolazi u taj klub? Koji ljudi dolaze? Iz kojih zemalja dolaze? Iz Pakistan, iz Čile, Ekvador, Brazil, Italijanska, Holand. A iz bugarskih dođu prave zvezde. To su kao članovi bendovi koji su veći bendovi, Peter, Ostava, D2, dolaze glumci. Veoma je dobro, ali problem je da taj glum radi do ponoći. On je bar and kitchen, svi večere i slušaju muziku. A onda kad sve to svrši, nema gde da idu. U Sofiji nema ni jedan retro klub, klasičan retro klub. Poslednji je umro prošle godine i nema više ni jedan. A ljudi traže to. Ne znam da li u Beograd ima klasičan retro klub. A šta bi bio retro klub, samo kaže? Pa retro klub to je sa disco ball, sa dancing. Evo, vidiš kad moderni klubovi kako su, nema danas, Sink ima neke mase, da... Su pozorili na klub 54 u Njujorku iz tih 70, krajem 70 godina kad se to stvaralo. Ima takvi klubovi, vidim ja to po Facebooku, ima u Praga, u Amsterdam. Ljudi su za des. Promenili se stvari. Vasko, reci nam i reci svima ovde koji su s nama, šta još mogu da saznaju u tvojim knjigama, u ove dve knjige? Pa, na 50% ono je autobiografija. To su moji, kako to da kažem, podvizi u DJ profesiji od 80-ih do sada. A drugo, ima ovde šta se sve dešavalo u svetu, kako je pao socijalizam, komunizam, pa kako se srušio Sovjetski savez, pa to je, da, bivša Jugoslavija, Černobil, sve je to uključeno, tako da moja životna iskustva i šta se događalo na muzičkoj i svetskoj sceni. Ne znam, to je neki prva knjiga za DJ kulturu. Samo još, evo, jedno pitanje vas, molim te, kaži mi, sa obzirom da radiš na nacionalnoj televiziji, na Blix mi odgovori, postoje li tamo rock emisija osim tvoje? Pa imala je jedna rock emisija. Pričamo samo jedna. Jedna je imalo, ja sam bio scenarista ove emisije, tad sam ugocivao i srpske bendove. Dok sedam sam puštao tamo, imali smo gosti, ali ona nije trajala dugo, jednu sezonu. A moja emisija traje već 7 godina. Da, sada krajem oktobra, počinje 7. godinu, nikad nije prekinula. I nismo mi verovali da će neke nezavisne izvođače da tako dobro prođu. Ali interesovano je ogromno. Mi imamo visoki rating nego Vesti na tom kanalu.
Pa to je stvarno. Vasko, ja bih još dao mi pređeš lagu vreme, isto pitao jedno pitanje koje mislim da je interesantno svima na... tu bi ti napraviš paralelu između ti sa svog aspekta Bugarske i štojeća sa aspekta Srbije i generalno ovog ex-EU regiona. Mi imam utisak da ima jako puno novih mladih bendova koji sviraju muziku, što se tiče kvantiteta, njihov broj nije mali. Međutim, u njihovim generacijima ne postoji dovoljan broj publike. I to je nešto što je predstavljalo punu realnost, ima više razloga zašto je to tako. E sad mi reci, kakva je situacija u Bugarskoj? Ista. Potpuno ista. Potpuno ista. A kaži mi, da li stara generacija u Bugarskoj i stari rockeri koji još postoje, koji su žinače 50+, 60+, sve jedno, kako oni gledaju, aj se to jedno i drugo pitanje, kako oni gledaju na nove rockere? Da li su u stanju da ih prate ili nisu u stanju da ih prate? Ona publika je već umorna, a ona izlazi maksimum jedan put mesečno. U gradu? Ona, da, u gradu, na neku svirku. Svirku. Da, kod nas svirka znači nešto drugo. Da pobjegnu, da pobjegnu od žena. Pa to je to. Da. I ne, oni su okej sa mladi bendom. Kad idu na rock and roll, doveze mi rock and roll, raduju se na mladi bendovi, ali ne idu često. A ne znam šta će da se dogodi posle 5 ili 10 godina, sve se preokrenuo. Šta će da radi? Pa, jer misliš da može da se vrati ono vreme? Ne, mislim da može da se vrati. Kaži da misliš. Ne mogu, ne mogu. Evo i rock novinari su kao dinozauri već. I kod nas nema, ima neki 5 ili 10 ljudi, to su ostali. I to je velik problem. Vasko, šta reći? Ako neko ima nešto da pita, ne znam. Da, naravno, ako neko voli nešto da pita, slobodno. Evo ga, Deki. Ajmo da jedan aplauz za Indire Festival. Malo sam promukao, ali dobro, osjećate. 90. godina smo svi kupovali bugarske diskove iz čujne fabrike Stara Zagora. Da li ta fabrika još uvek radi? Ne. Ne radi više. Jedan neki mafiot je kupio mašine i raskomadio, ne znam šta je učinio. Ali piše za ovu fabriku u knjiga 90. Sve je to. Ali ima mene u knjize koje nema ovdje. Nema te, ali u trećoj. Stavi ga. U trećoj će da pišem za ovu večer. Vasko, ja mislim kad su iz te fabrike dolazili ti takozvani bugarski diskovi, da su sada Srbije i Bugarska bili nikad bliže. U tom nekom periodu 90. godine. Pa sad ću da ti kažem, posljednji put kad sam bio u Beograd, to je bilo 95. godine. Došao sam sa brodom pod Vrba i sam nosio, nisam imao ništa kod sebe, samo 23 kompakt diska. To mi je isplatilo na mene, na moju mamu i na jednu prijateljicu, čitavu ekskurziju i smo se vratili sa plus, ne znam koliko maraka plus. Eto, to je bilo. Da li još ima neko želo? Da. Na prve, pošto mi smo svirali na Zapadu ili Švajcarskoj Hrvatskoj, meni je čudno da, eto, i u Srbiji, kažete mi da su u Bugarskoj, u suštini, turbo folk na neki način mištava rock muziku, dok u Nemačkoj Švajcarskoj koncerti su puni mladi, znači, retko da vidiš stare, na prve, sa 50 godina publika. Pa oni nemaju turbo folk tam. Nemaju. Znači, turbo, folk, na nemačkom, to znači kao narodna muzika. Znači, njihova narodna muzika, eto, meni žena Švajcarka, njene roditelje slušamo švajcarsku i obrnemo. Ali u suštini, ta muzika, možda i žalostno, ona polako nestaje. Ali nemaju to što vidimo muziku kopiranu iz Kurdistana i nema koja mi iz arapskih zemalja. Znači, oni, to je za njih totalno strano. I kod njih je rock muzika, hard rock, heavy metal. I nemaju cover band. Nije cover bandovi na band, ja sam istio cover band, ne znam se zvali, sam se kao puške prši put, jer oni cover bandovi, to su kao prostitucija, možda sviraš i stare, ali ne možda sviraš, recimo Iron Maiden, a bandovi su sve mi, neko smo ih zabranili, ne možeš kogati sviraš.
Znaš, ima jedna statistika da u Bugarskoj 97% od ljudi slušaju taj turbo folk čalga. U tih 97% se uključi i ti i ovi ljudi koji su rockeri. Ima majicu Megadeth, ali kad popije te rakije i padaju, to su salfetki kod nas, kako se to zove... Maravica. Ne, ne kofete, ovo za prišnjuke. Maravica. Ne znam zašto, to se u 2 sata posle ponoći, jedan Q-check i se puštaju... Maravica. Šljovice. Znači, čitao sam da jedan turski travestit je to osmislio i postao neki, ne znam, neki trend, neki lifestyle. Uništili su sve, uništili su rap muziku. Tada se je rap turbo folk kod nas. Ima 4-5 rock benda koji su bili sjajni rock bendovi 90 godina. Sad su ubacili neki tam-trata, tam-trata, neki ritam. I to su naj... oni pune znali. Kad imaju koncert, sve je puno. Pa meni, naravno, pa naravno. Vas sad gledala možda kod nas ministar kulture sa Pinkom. Mislim, kad se raspravlja, mi znamo, eto, onaj što je zakon, neki da li čula za reći star rajsa. Znači, oni nema pojma kod vas je to najveći njih. I je htio sam kažem da je kod njih format u bendu, jer ono je vas koji je kao što je rock u spotka, oni uvijek imaju solističke koncerte, oni nikada sviraju na festivalima, su uvijek bendovi koji treba tek da zauzmu njihova mesta. Znači, oni imaju samostalne koncerte, a manje poznati bendovi iz privredna proširenja festivala, znači oni imaju takav sistem. Pa i u Srbiji ima takav sistem rada na gitarijani i ja sam bio mnogo iznenađen kad su headlineri sve bili prvi. To je i onda se takmičarski mladi bendovi se puštaju da... Imaju sam tamo mesto, da je bilo jedno. Sjajno je to. Oni izađe pred 50.000 ljudi. Kad će da im se dogodi u životu? Nikad. Vasko, kaži nam samo kako mogu ove tvoje knjige da se nabave, koliko koštaju? Opa, to, kako da se nabave, ako oni su na bugarski, na dalji će neko da razume ovo. Ispričao si sve. Ja sam ispričao čitavu knjigu. Da, ispričao si čitavu knjigu, možda. U knjigu ima opisanih, u drugu knjigu, za 90. godine ima opisanih oko 500 emblematičnih hitova. Na svaki 3 meseci iz svake jedne godine iz 90-ih su opisani i ako neko radi kao DJ može da pročita samo ta i da radi kao set listu od tih 500 pesama. Cena je 10 leva, bugarski 15 leva, druga knjiga, to su oko 600 i 900 dinara. Okej, okay. Znači... Dve knjige su 1500 dinara. Da. Ako neko želi. Hvala Vasko. Vasko, ja, hvala. Hvala. Doći ću ja da živim, doći. Hvala puno.